dobrodošli u specijalno izdanje Podatka Plus. Danas smo gosti 119. mešovite helikopterske eskadrile. Helikopterska jedinica u sastavu 98. vazduhoplovne brigade, vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije. Jedinica koja se bavi vazduhoplovnom podrškom ostalih jedinica Vojske Srbije, službom traganja i spasavanja, obukom pilota i radom u privredi. Videli ste u skorije vreme gašenje požara i druge zadatke koje izvršavamo. Svesni smo zadataka i obaveza koje imamo i odgovornosti koje posao nosi, tako da to je nešto normalno za nas, jer dugo smo se, da kažem, i pripremali za ovaj poziv, dugo smo i u ovom pozivu, tako da je to jedna, da kažem, za nas normalna stvar. Vi prisustujete ovde i vidjet ćete kako izgleda jedan uobičajeni letački dan u jedinici. Za nas je to uobičajeni letački dan, a sami ćete da vidite koliko to složena organizacija i koliko napora zahteva da se sve to izvrši. Znači, svi zadaci koje izvršavamo su izuzetno teški, izuzetno složeni, izuzetno zahtevni po pitanju bezbednosti, tako da ne postoji ni jedan letački zadatak koji možemo da kažemo da je u suštini lak. Svi moraju da se izvršavaju precizno, tačno i sa velikim angažovanjem. Danas ćemo raditi jedan uobičajeni trenažni let, VASP u zoni, uvežbavanje letanja i sletanja na neuređene terene. Svaki pilot u sklopu svoje obuke ima individualni plan letačke obuke koji se u toku godine sprovodi shodno drugim zadacima koji se izvršavaju. Najčešće u ovom periodu kada smo najviše angažovani na posebnim zadacima nemamo mnogo vremena da se bavimo svojim ličnim naletom. Uz to stariji piloti su često i u funkciji nastavnika i kontrolora, tako da u toku godine moramo izvršiti i ove letove koji su predviđeni za našu ličnu obuku. Koliko tu letova mora da bude godišnje da bi pilot bio dobar pilot? Pa, znate šta, različiti su svetski standardi, ali nivo na kojem smo mi sada u potpunosti zadovoljava jedan kvalitetan nivo obuke koji garantuje bezbednost pri izvršavanju svih zadataka. To znači šta, koliko sati? Pa recimo da mi u ovoj jedinici prosečno ostvarimo nalet od 30 pa i do 100 sati u toku godine, zavisno od stepena osposobljenja i angažovanja na posebnim zadacima. Koliko vi sati imate let? Pa ja u toku ove godine imao sam neki prekid, tako da moj nalet za ovu godinu nije neki posebno veliki, imamo oko 40 sati naleta ove godine, ali će se on sigurno do kraja godine uvećati. A mlađi piloti? Pa mlađi piloti, trenutno je akcenat na njihovoj obuci. U toku imamo jednu grupu pilota koji su na preobuci na ovaj tip vazduhoplova, oni su u toku ove godine ostvarili neki nalet od 20 sati, obzirom na njihov broj, to je sasvim pristojna cifra. Thank you.
Pa najvažnije je da je tehnika ispravna, to je jedan od preduslova. Posle toga da su piloti stručno osposobljeni i obučeni i pripremljeni za izvršenje letenja, a pored toga je bitna i cela organizacija na aerodromu da nam pomogne da bismo te sve zadatke mogli da završimo tačno na vreme. Znači, to su neki preduslovi za izvršenje, a sve ostalo je iznad nas. Bila vežba 302, let znači izviđanje vremena. Uglavnom ta vežba prethodi svakom letačkom danu i leti se u cilju toga da bismo procenili meteo situaciju i to da li ona dozvoljava izvršenje današnjeg letenja. Šta je pokazalo današnje izviđanje? Pa letili smo na maršuti poletanje trupa letešca Prokuplje, Radio Fare NS i sletanje i došli smo do zaključka da današnji vremenski uslovi omogućavaju izvršenje današnjeg letenja. Znači, ako vi kažete prvi da nešto nije u redu sa vremenskim uslovima, onda nema poletanja? Tako. Naravno, u saradnji sa kontrolom leta aerodroma Niš. U ovim situacijama kakve su zadnje vreme nosi je tehnika koja je, da kažemo, relativno stara. Međutim, zahvaljujući nekim našim naporima i našim tehničarima je u nekom ispravnom stanju, tako da letimo. Kojom maršutom letite sada? Trenutno idemo po standardnoj proceduri za izlazak sa aerodroma, znači bit će izlazak prema izlaznim vratima Trupala i odlazak u pilotažnu zonu Vrelo. Radit ćemo na visini od 0 do 600 metara na morskoj visini. Probnih pilota ima malo i zato za probne pilote se određuju najbolji, najiskusniji i ljudi koji znaju dakle, da to upotrebe u vazduhu. Dakle, mi svi jesmo isti, ali uvijek ima nekih koji su prvi među nama jednakima. I stručno i ljudski gledano, najteže su zadaci trenutno koje radimo vezani za službu traganja i spasavanja. Zaista zahtevaju maksimum naprezanja jer se izvršavaju iz dežurstva, izvršavaju se odmah po pozivu i u principu i sa emocionalne strane bi oni bili najteži jer se radi o spašavanju ljudi. Pored tih zadataka ja bih izdvojio ove zadatke koje radimo za u slučaju elementarnih nepogoda pri pomoći civilnim vlastima. Znači, takođe jako zahtevni zadaci iziskuju izuzetnu koordinaciju sa MUP-om Srbije, sa ostalim akterima koji su tu angažovani, sa vatrogasnim jedinicama. Imali ste prilike da vidite angažovanje povodom gašenja požara i koliko to napora traži, koliko to traži angažovanje tehnike i koliko je to složen zadatak za izvršavanje iz vazduha.
Pa bilo je više tih trenutaka, ali to što možemo da je zanimljivo gledaocima, to se uglavnom dešava na tim nekim posebnim zadacima, tipa nošenje tog nekog podvesnog tereta, zatim gašenje požara, što je aktuelno ovo leto bilo. Ima tu silnih dogodovština i da kažem i smešnih, a boga mi bilo je situacija kada zbog otkaza tehnike smo morali da prekidamo zadatke i da se vraćamo na matični aerodrom, gde smo, kažem opet, zahvaljujući nekim nekim naporima, popravljali te helikoptere i vraćali se ponovo na taj zadatak. Nema veće sreće nego kad vi vidite svojih ruku delo, dakle kad spasite nečiju imovinu. Dakle, mi smo skoro imali intervenciju na Staroj planini gde smo požar koji je bio u početnoj fazi uspešno, dakle, ugasili i gde nije došlo do neke velike materijalne štete. To je bilo tako u selu Ravno Bučije gde su nam se, dakle, pripadnici i policije koji su nam bili na terenu i vatrogasne jedinice u sadejstvu sa nama iz vazduha smo mi uspešno ugasili požar. Najteže je bilo, da kažem, ove godine gašenje požara, gde tu stvarno se iziskuje od čoveka ta neka psihofizička maksimalna i koncentracija i jednostavno u tim trenucima razmišljamo o nekim drugim stvarima. Treba se u uslovima leta, o tehnici, znači tu je bitno da je tehnika ispred, motori da rade i tako, ima hiljadu nekih, da kažem, stvari u kojim u tom trenutku, znači u deliću sekunde se donose neke odluke i ima svega i svačega. Koji se upravo završio, bio je u sklopu redovnog održavanja trenaže pilota, koji je nedavno završio preobuku za ovaj tip helikoptera. Let se izvodio u pilotažnoj zoni Vrelo i radilo se uvežbavanje sletanja na neuređene terene. Pilot je za njegov nivo osposobljenosti sasvim korektno odradio svoj zadatak i po svim nekim našim standardima ocenjivanja let je bio uspešan. To je pod nadzorom starijih kolega vaših? Tako je. Znači, takav je proces osposobljavanja. Svaki let je praktično obuka mlađih pilota, bez obzira da li je on namenski predviđen kao let za obuku ili se izvodi u nekim realnim uslovima gde se izvršavaju zadaci. Znači, uvek je mlađi pilot taj koji je u prilici da uči od starijeg pilota i da gleda kako se neke stvari primenjuju u praksi. Najteži zadatak za mene, u kome sam ja učestvovao, je bio gašenje na Staroj planini,
2008. godine, kada je izbio požar i koji je trajao jako dugo. Dakle, posljedice požara su i dan danas vidljive sa pirotske strane gore gde se nalazi planinarski dom. Dakle, to je u jako jadnom stanju. Ispitni let podrazumeva da se sletanje vrši u uslovima koji nisu uobičajeni za aerodrome. Znači, tu se zahteva veći nivo pažnje kod pilota, treba na nekom neuređenom terenu uočiti prvo mesto koje je obeleženo za sletanje u jednom moru svetala koje se nalazi na zemlji. Zatim, treba primeniti sva znanja koja su pre toga stečena na aerodromu. Znači, treba taj školski krug formirati tako da prilaz za sletanje bude ostvaren bezbedno i da se sletanje izvrši na predviđeno mesto. Jer u noćnim uslovima samo mesto koje nam kolege na zemlji obeleže garantuje bezbednu prilaznu i odlaznu ravan i uspešno izvršenje zadatka. U pravcu do sletanja sletanja na kapiju 1. Odobreno 16 i tiho bez vetra. Noćni let koji je bio u sklopu ispita za završnog ispita za polaganje preobuke za helikopter HT-40. Taj kolega je isto sasvim uspešno taj let odleteo i završno sa tim letom stekao je zvanje drugog pilota na helikopteru Mi-8. Prošle ili pretprošle godine, čini mi se, HT-40 vršio prevoženje iz Makedonije, znači neki naši građani su imali udes u Makedoniji pri putu u Grčku na more, pa su bili nesrećni, oni su odlučili da pokupe, nažalost, ovo leševe njihovi što stavili ih prevezu. Znači, nije sve što radimo lepo, ali mora se. Jel ovaj let bio težak? Ne toliko. Jeste malo naporan, ne previše. A šta se računa u teške letove? Pa zavisi kako za koga. Recimo, let je na malim visinama. To je za helikopter najtežak. To znači šta? Na kojoj visini? Pa na visini od 10 metara, recimo. Sa pri punoj brzini. A ove večeri toga nije bilo, jel? Ne, nije. Večeri smo uvežbavali poletanje i sletanje od aerodroma. Jeste leteli na još nekim letelicima, osim na Gazeli? Letao sam na Utvi. I to je to. I kad napravite paralelu, šta je tu lakše voziti? Pa sve zavisi, zavisi kako. A vama? Pa ne znam, možda malo Utva je teža, ali
sve ove. Zavisi od elemenata. Koliko treba vremena vašoj ekipi da proveri sve na helikopteru? Propisano je, recimo, za ovaj tip vazduhoplova 20 minuta pred poletnim pregledom helikoptera, pregled u tehničkom danu 35 minuta, pregled više imaju 120 minuta, pregled ovog drugog helikoptera HT-40 je nešto komplikovanije, nešto duži, toliko je propisano, zavisno od konkretne situacije, taj pregled može se skrati u slučaju da su neke uzbune, onda preskačemo neke tačke koje gledamo i idemo na izvršenje zadatka. Zavisno, da i mi letimo, zavisno da se vrše neki borbeni letovi, sanitetska prevoženja i slične stvari, sve znači zavisi od toga. Ako su sanitetski zadaci, mi onda smo tu da tog nesrećnog unesemo u vazduhoplov zajedno sa doktorom. Ako su, recimo, na HT-40 kad gasi požar, tu su mehaničari zaduženi da navedu pilota da proleti tačno iznad vatre, kad da pritisne dugme za otpuštenje vode, navodi ga pričući mu visinu koliko je kad se zahvata voda visoko od površine vode. Na HT-40 oni i startuju motore, onda pomažemo navigaciji u borbenim dejstvima, ovdje se trenutno nemamo naoružan helikopter u borbenim dejstvima, ispaljuju raketu, vodimo do cilja, znači svašta nešto. Za mene je svaki trenutak moje karijere jako bitan, ja pamtim sve trenutke. Imamo sreću da smo dobili jednu stvarno dobru generaciju mlađih pilota i mislim da ne moramo da brinemo za budućnost. Kao što rekao, moj posao je najlepši posao na svetu. Zato smo mi odabrani. Gledali ste specijalno izdanje Podatka Plus. Dan smo proveli sa 119. mešovitom helikopterskom eskadrilom. Do neke nove prilike. Nadam se da ste uživali. Svako dobro. Prijatno.